Kakav priko kad nije vodio ovdje vodu. A to je prelivna. Nije, ovo je prijelivna gore, ali šta je dole? Mora biti ovdje, jer slučajno svak svojoj kući vodi odavde. Ne znam. Pa ja mislim dok imaju dva. Nosila dolje. Dok imaju dva rezerva, vidiš da i ovdje ona ima rezerva. Ima cijena oka želje. Grmi snijega odmor, ajde. Ja kada stigneš pokopati. Pa to će tu, hajde što kopati. Ajmo mi prvo jesti, pa onda ćemo raditi. Evo čekamo, ne bi li oni došli. Ko? Pa izruša brda otišli. Ajmo to malo da narekam. Ojde. E Bože pomozi, sretna rada, sretna. Ništa radio. Šta reče, nisam radio. Šta reče, nismo te čuli? Sretan rad. Amin Odraj da Bože. hajdeni fajdu i tako. Hajde, hajde. Ja mislim da su tu sveli. Odavde. Odavde popave vodu i sad. Pa i ja mislim. Tak sebi.